S koprodukcijo. Po tem pogovoru pa sledijo pogovori z ustvarjalci kratkih filmov, naj napovem. Z mano pa sta Milan Stojanović, producent filma, in pa Ina Ferlan, ki predstavlja produkcijo Restart. Dobrodošla. Najprej čestitke za film, super je. Mislim, da je bila včerajšnja projekcija tudi zelo uspešna, publika je zelo sodelovala. Jaz bi zdaj nadaljevala v neki svoji srbo-hrvaščini in me zanima, če je potreben prevod, ker ga brez težav tudi ponudim. Je pa lažje, da se kar pogovarjamo, pa mogoče, če kaj ne bo jasno, seveda prevod sledi. Dakle, pričat ćemo tako da se svi razumijemo. Ako neko treba prevod, onda ćemo i prevesti. Dobrodošli i čestitke za film. Milan Stojanović je producent filma, ali prije smo pričali da si sudjelovao tokom cijelog filma. Film se dešava negdje 2008. godine. Da li je i od tada trajala produkcija ili... Dobar dan. Jeste, da, mi smo u stvari 2005. godine još počeli da pričamo o filmu o navijačima i klincima iz predgrađa. I onda kada se 2008. desilo to što se desilo i ti incidenti, protesti na ulicama, negde se onda ta ideja iskristalisala da su to baš naši junaci, ti mladi ljudi koji su svoj bes iskalili prilikom tih protesta. I zapravo tada je i nastao prvi sinopsis 2008. i od tada smo krenuli da radimo. I negde 2009. se tu obličilo u nekakav treatment. 2010. smo već imali prvu ruku scenarija, dobili neka sredstva za razvoj scenarija i onda smo išli korak po korak i 2012. snimali. Nadam se da posle ovog uspješnog filma da će Ivan Ikić brzo dobiti sljedeći film. To je njegov prvi dugi igrani film. Da li je tada još bio student kad ste počeli? Pa, kada smo nas dvojica počeli, obojica smo bili studenti, mi se znamo od prvog dana fakulteta. Nekako, prvi dan fakulteta, on je meni prišao i rekao, ti si Milan, ja sam čuo za tebe, ajmo da radimo zajedno neki studentski film. I tako smo se upoznali i počeli da radimo. I Varvari su nekakav prirodni nastavak te saradnje. Ali ne, mi smo završili obojica fakultet 2006. ali smo ostali u kontaktu, nastavili da radimo, negde ostao je taj tim sa fakulteta. I montažer koji je radio film i direktor fotografije, mi smo tako jedna grupa koja je radila kroz celo studiranje zajedno. To je odlično, imate sve odjele i to je super. Direktor fotografije Miloš Jačimović, on je snimao već Tilva Roš film, isto odličan film i u ovom filmu se jako iskazao, ja mislim. U ovoj nekoj realističnoj fotografiji koja ipak ima jako precizno kadriranje, iako je kamera iz ruke pa vidi se da je svetlo prirodno recimo u puno primjera, tako mi se čini jako, jako dobro. Da, puno smo radili na toj scenografskoj rasveti i na postojećim svetlima. Stalno smo sa sobom vukli gomilu nekih neonskih svetala koje smo kačili svuda po objektima. Ta precizna kamera iz ruke i pogotovo sa leđa negde nasleđe video igrica. I u stvari hteli smo tu estetiku video igre i tu dramaturgiju nekakvu da primenimo, jer je to je vizuelni, to je onaj vizuelni, to je vizual koji u stvari mladima danas blizak. I negde htjeli smo i na taj način da im približimo tu priču. Da, kamera se puno drži junaka iza leđa i ideš sa njim, da. Pa reditelj je hteo u stvari da postigne efekat da gledaoc ima osjećaj kao da je u patikama tog glavnog lika, da sve vreme tu bude uz njega nekako. Kad počnemo pričati o liku i likovima, odlični su ovi mladi glumci, nisu glumci, oni su svi naturščiki.
kako ste radili s njima, kako je onda tako dobro ispalo? Vidi se da nije gluma, a ipak je. Kako se radilo? Pa ovako, mi smo napravili scenario i došli smo do neke verzije sa kojom smo bili zadovoljni. Onda smo uradili casting i radili smo ga dugo, ja mislim 8 meseci smo radili casting. Kada smo našli ove momke koji su sada u filmu, momke i devojke, mi im nismo dali scenario i nikada im nismo dali scenario. Već smo sa njima napravili jednu radionicu, 3 meseca, gde smo sa njima radili nekakve kao glumačke radionice. Prvo smo nedelju dana sa njima sedeli i učili ih da ćute. To je bilo nemoguće u početku. Znači nisu mogli da ćute ni minut. I onda korak po korak smo im zadavali situacije slične onima iz scenarija, tako da su oni prošli kroz recimo 50 situacija različitih, kao što je na primer on ti duguje telefon, on ti duguje pare, ti nemaš da mu daš pare, hoćeš da mu daš telefon, pa ajde sad. I onda smo, kada smo bili sigurni da smo probali sve razne varijante i kada smo dobili feedback od njih, kada smo vidjeli šta oni rade u tim situacijama, mi smo onda za nas promenili scenario i uneli njih u scenario, njihove karaktere, i onda smo otišli na snimanje. I onda smo im na snimanju davali situaciju po situaciju, scenu po scenu, govorili im šta ko hoće i šta je cilj te scene. I tako smo ih vodili malo po malo. Film smo snimali nekako po scenariju, od početka prema kraju. I oni, iako nikad nisu dobili scenario, nekako su uspeli da nađu svoje likove, jer su to ipak bili oni nekako u svemu tome. Ne, stvarno je izvanredno. A koliko otprilike godina imaju oni u filmu? Kada smo snimali, Željko, koji igra Luku, je imao 17 godina, a Flash 20. I u principu svi su tu između 17 i 20 godina iz te grupe. Ovi, Pitulić je naravno stariji. Ovi su isto nije glumac, je li tako? Nije. Pitulić je možda jedini lik u filmu koji baš igra sebe. On se i u životu zove Pitulić i u principu i u životu radi to što radi u filmu. Ovaj vlasnik fudbalskog kluba je moj prvi trener karatea. To je čovjek koga sam se najviše plašio u životu, da. Znači, glumci su samo majka, socijalna radnica i otac. Da. A super funkcioniraju i zajedno, i glumci, mislim, mama i djeca, tako. Pa, ona je profesor glume na Akademiji u Novom Sadu i ima iskustva rada sa mladim glumcima i to ona se nekako tako i postavila. Ona je čitala scenario, za razliku od njih. I onda je bilo užasno zanimljivo u tim scenama videti šta im ona radi, jer ona uleti u kadar, izgovori neke replike, oni ne znaju o čemu se radi, ali ih ona tako onda vozi, vuče ka tom cilju te scene. I ona se ponašala prema njima i kao majka i kao profesor. Oni su je se malo plašili, zato što je glumica i zato što zna scenario, i to je onda donalo nešto zanimljivo. Jako je zanimljivo ovaj odnos i majke i sina, pošto je, mislim, neugodna majka i sve, ali vidiš da se boji, da ne kaže nešto što bih htio reći, samo. I kada se usprotivi, i tada je nekako rezervirano to, mislim, stvarno je neugodno, dobro je. Kada još o produkciji, malo prije smo već pričali o rasvjeti, pa me zanima i ova scenografija i to, da li su to realne lokacije, ovi stani, sve izgleda jako turbo folk, recimo, iz naše perspektive, jako životno i istinito. Ovaj stan njihov konkretno je adaptiran scenografski, ali mi smo bukvalno preslikali jedan drugi stan koji smo vidjeli. Jedino što u tom drugom stanu nismo mogli da snimamo iz više razloga nekih tehničkih, ali smo našli referencu i direktno je preneli scenografskom adaptacijom. Dok, na primjer, recimo, onaj drugi stan od onog Flasha, gdje on onu devojku nešto pokušava da obrlati, taj stan je, na primjer, samo smo ušli u njega i stavili jednu lampu, otprilike. Tako da, taj Mladenovac gdje se film dešava i gdje smo snimali je onako baš ready-made bio za ovaj film. Prej nisem povabila, da če bi kdo iz publike še kaj vprašal, tako da zdajle povabim za kakšno vprašanje. Ima kdo kakšno vprašanje?
mora da. Kad smo pričali prije o igricama, život likova dešava se u realu, ali jedna realnost njihova je i u nekim medijskom svetu Facebooka, i mama isto živi u reality showima. Pa da, mislim da je to scenografija modernog društva nekako. Sad, mislim da bi bilo čudno i videti film u kom se ne pojavljuje mobilni telefon ili Facebook ili televizor. Nekako to su postali stalni činioci svakodnevnog života. I tako i dramaturgija filma nekako ne ide od početka do kraja neke priče, nego kao da se ubacimo u život njegov i samo slijedimo neko vreme, pa onda ne znamo što će se desiti. Pa i često se ništa ni ne desi u stvari. Nekoliko tokova ove priče se ni ne završi. Mi smo imali puno komentara negativnih na to, pa šta je bilo sa crncem? Pa zašto crnac nestao iz priče? Pa šta je bilo sa bratom? Pa šta je, na kraju on se vratio na tribinu i šta sad? Prosto, nema sve u životu početak, sredinu i kraj. Neke stvari nemaju kraj. Ili kraj nije onakav kakav se očekuje prosto. Negde nešto stane pa se nastavi nešto drugo. I malo smo se igrali sa tim, to ne prija svima, ali negde mislim da je zanimljiv eksperiment i da je nešto novo i uglavnom je ljudima zanimljivo. Ja mislim da je kraj kakav je, da je jako jak, stvarno. Mogoče kakšno vprašanje? Prosim. Mene zanima ovaj produkcijski dio sad, ako možeš preskočiti ove detalje kako ste uspjeli na kraju da završiti film i to. I kakav je bio budžet, koliko je to trajalo, ove radionice što su bili razvijali scenarij? Sve je trajalo jako dugo, jel da? Mi smo počeli da finansiramo film 2010. Počelo je sa Balkan fondom za razvoj scenarija u Solunu. To nam je bio prvi pitch, prvi market, prva neka sredstva koje smo dobili. I taj fond, nažalost, više ne postoji, ali očigledno da je bio jako koristan. Tamo smo stekli nekakav legitimitet, tamo smo se prvi put pojavili u medijima, evo projekat Varvari. I od toga negde, to nam je onako dalo malo i energije da nastavimo brže. I onda smo 2010. imali prvu verziju scenarija, krenuli po sad već drugim evropskim marketima, međutim, nekako u tom trenutku je već postalo jasno, malo su počele da se zatvaraju opcije za debitante u smislu koprodukcije. I ja sam negde shvatio dosta kasno, izgubili smo dosta vremena tražeći koproducente koji će da apliciraju na konkurse i investiraju sebe ili neki novac u debitantski film Ivana Ikića iz Srbije. To prosto nije bilo realno za ovaj film. Možda ni naš pristup nije bio tada najbolji, ali definitivno se ispostavilo da moramo da ga uradimo kako znamo i umemo u Srbiji. Međutim, u Srbiji su sticajem okolnosti isto nastupili jako veliki problemi. Mi smo dobili finansiranje od Ministarstva kulture, od opštine Mladenovac gde smo snimali film. Međutim, 2012. se menja vlast, dogovori padaju u vodu, ugovori se poništavaju i mi smo tako na pola snimanja ostali onako na ulici. I bilo je neizvesno šta će se desiti sa filmom. I onda smo tako 6 meseci čekali da, mislim ne čekali, nego naravno borili se. Ja sam jurio ministra kulture po ulici. Kad vidim u novinama da će negde da otvori neku izložbu, ja idem tamo, vučem ga za rukav. I bilo je dosta uzbudljivo. U sred cele te agonije čekanja tog novca smo bili primljeni na Work in Progress u Sarajevu, gde smo prikazali tih nekih 30 minuta grubo montiranog materijala koji smo snimili i tamo smo dobili nagradu Restarta za postprodukciju slike. I sad te nagrade nekad i ne znače toliko puno, nekad to samo završi ta diploma na nekom zidu i to se ni ne iskoristi, ali Bojan i Janez su stvarno bili zainteresovani da učestvuju i jako im se dopao film i negde baš su nam postali pravi partneri. To više nije bila samo neka nagrada koju smo dobili u Sarajevu, nego smo baš dobili prave partnere i koproducente. I negde ceo taj proces i drugog dela snimanja i postprodukcije i sada već i promocije filma, oni su baš učestvovali onako, kao što smo mi radili film na mišiće, nekako su se oni ubacili sa istom tom energijom.
Premalo. Budžet ovog filma je, sad kad se sve skupi na kraju, oko 600.000 evra. Mi smo, tada kad smo počeli da snijamo, imali gotovo zatvorenu konstrukciju za celu produkciju, bez postprodukcije, što je danas negde postalo skoro normalno. Međutim, onda se desili su se ti pehovi, promene vlasti, kašnjenja Ministarstva kulture, te opštine Mladenovac i tako dalje. Znači, mi smo imali negde oko 450.000 garantovano, da. Da. Tam je bilo eno vprašanje. Jaz sem samo hotela vprašati, koliko se je v centru izpolnilo pričakovanje glede feedbacka in kasneje še poti po festivalih in promocija filma, odkupi filma. Kako so se vaše očekivanja izpolnila Po festivalima, posle projekcije, što se tiče. distribucije filma, otkupa, sesov, jer znam da ima film puno uspeha na međunarodnim festivalima i da je to razlog da redatelj nije uspio doći. Pa, mislim da treba budemo zadovoljni za sad sa festivalima. Je stvarno krenulo lepo, film je startovao u Karlovim Varima gde smo dobili nagradu. Nakon toga, odmah prvi sledeći festival evropskog filma Palić, i tamo smo opet dobili nagradu Sejfi Teoman za najodvažniji film. I s te strane stvarno prezadovoljan sam. Festivali na koje dolazimo su uglavnom pravi festivali za ovaj film, kao što je slučaj i ovdje, stvarno publika je bila divna. Što se tiče prodaje, film je još pre svetske premijere prodat za 3 teritorije, i to Japan, Mađarsku i Rumuniju, što je onako bio fenomen za mene, to je baš bilo neočekivano. Međutim, od svetske premijere još nismo prodali ni jednu teritoriju nakon toga. Tako da sad ne znam da li treba budem zadovoljan, negde ne paničimo. Imamo dobru sales kompaniju, White radi World Sales, i verujem im, znam da znaju šta rade, znam da oni veruju u film. Više nismo na vrhu police, ali verujem da ćemo sigurno prodati neke teritorije. Ono čime nisam zadovoljan je Srbija, i to koliko je do filma, toliko je i do situacije sa bioskopima i sa publikom, nije prošlo sjajno. Mi smo imali ideju da, pošto je ovaj film namenjen i mladima, i negde pokušali smo da se obratimo toj teenage publici koja ne ide u bioskop po defaultu, hteli smo da 2 dana pred bioskopsku premijeru napravimo online premijeru, da pustimo film na internet. Naravno, ograničeno na Srbiju i Crnu Goru. Nažalost, to se nije desilo iz nekih glupih tehničkih razloga i propustili smo šansu, ali film je onda krenuo u bioskope 4. septembra i za sad ima neku solidnu gledanost koja je prosek za art house filmove, kao što su imali Krugovi, kao što je imao Tilo Roš, kao što je imao Klip, ali nismo uspeli da prebacimo preko tog nekog dosadnog proseka. Ja, za prvi film to nije loše. Da, za prvi film, ja mislim da moramo budemo zadovoljni što smo ga snimili, moramo budemo zadovoljni što je u bioskopima, i na kraju, da, publika lepo reaguje, mislim da će film dugo živeti, samo je sad pitanje da li ćemo imati 7 ili 8 hiljada gledalaca u bioskopima. Prošli ste selekciju za međunarodni program Eye of the Films. Da. To je isto tako neko priznanje ovog filma. Jeste, da, to sam bio posebno zadovoljan. Mislim, cela saradnja sa Wideom i Ion Films je predivna od početka. Ja sam Loiku, koji je vlasnik obe kompanije, poslao sam mu mail i rekao, ja imam taj film Varvari, jel biste vi to pogledali? On mi je odgovorio posle 5 minuta i rekao, da, super, čuo sam, pošalji mi link. Ja sam mu poslao link, on me pozvao posle 87 minuta koliko film traje i rekao, ja hoću ovo i stavit ću ga pod Ion Films, i kada se to desi nekako sa sales agentom, to je potpuno šokantno meni bilo. I rekao sam, naravno, radim sa tobom, svaka čast. Ja želim da isto tako nastavite tako uspešno kao što ste počeli. Hvala. Mogoče bi tukaj dali besedo še Ini, ki je predstavila to Restart, produkcijo, o kateri je govoril Milan. Mogoče še iz vaše perspektive koprodukcije. Vi ste dali nagrado na Sarajevskem in tudi tukaj podeljujete, a ne? Ja, v bistvu je tako, da Restart podeljuje v Sarajevu nagrado za Work in Progress, ker Restart je v bistvu postprodukcijska firma, a ne? In gre za to, da mi podelimo nagrado pač nekemu projektu, filmu, kjer ga
verjamemo, ki nam je všeč in pri Zvar veselih to zgodili, smo verjeli, da pač vedno je težko, a ne? Ker itak nikoli ne veš, kaj bo na koncu prišlo iz tega, ker vedno vidiš, ne vem, del filma in neko grobo verzijo. No in tukaj pač smo bili vsi takoj, ok, to je nujno treba podpreti in pač pol smo jim dali nagrado, jih povabili in smo super sodelovali skupaj. Si omenila, da ste postprodukcija. Kjer segment postprodukcije pa ste delali pri Ja, filmu? tukaj smo v bistvu delali kolor korekcijo, a ne, pa vse deliverables, vse v bistvu, DCP na koncu. To se je radilo v Ljubljani. Ja. Še kakšno vprašanje iz publike? Aha, Da, koliko znam, bit će distribucija, to je sad na restartu, nisam siguran kad. Ni še, ampak bo pa. Kako? Ni še, bo pa. Ja, ni še distributerja, ampak. Okay. Ja. se dogovarjate. Šta je sa glumcima? Imaju neku, oni žele da rade u filmu ili im je to... Pa da, oni žele da rade na filmu ako bi sad neko rekao evo sutra počinjemo snimanje, ali kod njih ništa nije dugoročno. Tako, oni su odrasli u neizvesnosti i kratkoročnom delovanju. Mi, kad smo njima došli prvi put i rekli, snimat ćemo za 5 meseci, su bili u fazonu, kao 5 meseci, to je kao 10 godina. Tako da sad da priđeš nekome od njih sutra, nema problema snimanje, ali Željka pokušavamo da negde nagovorimo i da ga animiramo da upiše akademiju. Jer mislim da ima talenta, jako puno profesora glume ga je pohvalilo, mislim da ima šanse da upiše akademiju. Ali prvo mora da završi srednju školu, pošto ni srednju školu nije završio. Pa se pokušavamo malo i ovi festivali su pomogli da apetiti porastu i malo su sad više motivisani nego što su bili ranije. Ali nadam se da će to da ih drži duže, vidjet ćemo. Mislim da i Flash već ima nekoliko uloga koje smo mu ponudili, ovako nekih epizodnih. I on je odličan. A še kakšno vprašanje? Prosim. Kako ste uspeli, nakon ste rekli ste da ste prekinuli snimanje i uspeli zadržati taj intenzitet opet sa ovim glumcima mladima, baš zbog toga što ste pomenuli da nisu ono baš ne... Bilo je jako teško. Pitulić je čak otišao u zatvor i čekali smo na kraju da izađe iz zatvora da bismo nastavili da snimamo. Pa da, bilo je užasno teško, njima je potpuno bio spao entuzijazam. Oni su bili sigurni da smo ih mi nešto zeznuli, ko zna šta smo mi to snimili. Onako malo su izgubili poverenje u toj pauzi. I onda je baš bila, ali tu su ključnu ulogu, ja mislim, odigrali asistenti režije. Imali smo pomoćnik, first AD i second AD su verovatno najbolji koji postoje u Srbiji, iako su jako mladi. To kakav su oni odnos napravili i održali sa ovim, sa dečacima i ta igra dobrog i lošeg policajca, njih dvojice koji su igrali sa tom decom, mislim da je to na kraju presudilo da uspemo nekako da ih zadržimo. Nismo uspjeli sve da zadržimo, ima jedan lik koga više nema u filmu, on je bio u toj grupi Varvara i igrao je u tom prvom delu snimanja, međutim u toj pauzi je i on napravio neku glupost, nešto su opljačkali neku radnju, pa se slupao kolima, slomio nogu, nije uspeo da pobegne od policije i on je zaglavio u zatvoru i više ga nema u filmu, nažalost. I ne znam da li mi još neko falio na kraju. Pa da, i Marija, ova koja igra Stefanu, je jednom nestala na mesec dana, niko nije mogao da je nađe. Kada je trebalo da počnemo snimanje, Flash je pao na glavu sa motora, pijan, bez kacige, i onda smo čekali mesec dana da mu se oporavi lice. I tako bilo je dosta uzbudljivo sa njima. Še kakšno vprašanje mogoče? Ako nema više pitanja, zaključit ćemo. Hvala za ovaj lep razgovor. Hvala vam puno.